Direktor Granda Saša Popović zaintrigirao je pripadnike sedme sile pričom o susretu sa čuvenom Baba Vangom. On je prvi put do detalja progovorio o vizijama intrigantne proročice. U svojoj 48. godini postaćeš kapa vrh vaše estrade, bit ćeš neki direktor, pripričavao je reči čuvene proročice Saša. Vanga je Popoviću i rekla tačno do kada će živeti. Umrećeš u 86. godini, prirodnom smrću, otkrije Popović. Međutim, proročice brojne stvari prorok Saši, a većina se i obistinila.